brzi, bravo. You speak English. Dobro, i ako on tebi kažu da znaju? Onda ću skonta da su naši. Ako kažu znamo. Ovo ostavi, idemo dalje. Ako te kažu, ja ne. Čekajte, znamo. Ama na engleskom ti kažu yes. Yes. Ja. Ja ću reći wow. Šta ću reći? Wow. Majke im ti brzi nisi normalan. Ej, ozbiljno ti kažem, ti stvarno nisi normalan. Pa pogledaj. Wow. Wow. Pa kako ću bolan pomiriti se s tom kad su toliko ljudi Pa spava? šta ima veze, spavala, spava, nije? Pa šta ću drugo rad kad noć padne? Šta će? Ajde, šta bi ti, Pipo, volila sad da Čamil uradi? Ja vole da me Čamil jednom zažvali, brate, pošteno da me zabali. Da me zabali pošteno. Ovo je bolesno. Ma je li s kim spava? Evo, sad ćemo vidjeti. Ajde sad reci. Pa, je li ovo telering, je li ovo... Nije ovo. Eto, reci sad. Jesi ti brzi ili si mato, čako? Reci. Nemam nijedan simptom svinjske gripe. A koju imaš? Seksualna. A koji je to virus? UT22 od 0 do 24, tako mi piše na nalazu. Neki svemirski virus. UT22. Ovo ko skota, to je samo za sladokusce. Pa to je isto ovo, volan, to je sad hara, volan. Šta hara? Hara Šta kiri hara, gradom. čovječe, ne mogu... Šta hara? Hara kiri gradom. Burkina fasovala. Ne, UT22, od 0 do 24. Ja. I to samo primaš, mislim, kažu da je izlječivo. Jel? Jes. Mislim, meni evo je kosa opada. Korekcija kose. Korekcija kose. Evo, mogu sama. Pa šta da ja kam, da izađem sutra u čaršu da kam, ženi mi od crnca prešao virus. Pa nemoj izlaz u čašu. Ja, pomiješ se neko vrijeme. Malo više. Malo više. Malo više je metaka. A volila je ona primiti metak. Ona? Ona je volila primiti metak. Ja to znam, meni je i dedo pričao. A rahmetli da je na... Ne čuje jedna, šta će? Naš. Pamtiš li Tita? Koga? Tita. Ona je mali. Pa znam, ali znaš ti kako je tebe hraniti? Kako? Kako? Pa čekam ti mater dok dođe sa seanse, ovo je treće janje koje pečemo. Ja takvu mater. Tako ćete mene razdvojiti od janjeta. Nećete niko razdvojiti. Osjećam ja da hoćete. Pa kupit ću ti stado. Vidim ja koja se meni papca sprema.
Čekaj, stani ovako, dao sam ti dva pileta velika. Čurana. Jel čurane, spojio čurana? Jesam. Jesu? Jesam. Jesi li pojio 2 kile trančkog? Jesam. Jesu? Ja sam godova kad moram jest. Nemoj da poslije bude da nisam htio pružiti prvu pomoć. Kakav ti pomoć pojio 3 janjeta, do sad ti si našao prvu pomoć. Pogledam, pa kako ti nije žao? Kako bi ti pružio prvu pomoć? Ja usta na janje. Usta na janje. Da, on ti je neki, to ti je sad moderno, gej, znaš. Bavi se time, mislim, profesionalno, ima, nisam ga pitao, vjerovatno ima i firmu za to. Aj bolje da ti ne kažem. Ali majke, znaš kako nam je dobro bilo? Kome je bilo? Pa nama dvojica. Šta je bilo? Preglumio sam. Poljubio me, ja iznenadio se, pa malo je takvih ljudi danas, čoveče. A je ti bio otvoren? Ja sam, koliko nisam ja ništa isto krio, ja sam sve otvoreno njemu rekao i šta mislim i šta osjećam. Vodio me na slatkiše, na kolač, bombica, znaš ovako nešto. Znaš, sad seri to. Išli, kupili, nije imao, i na kraju ostao bez para, kupili jedno lizalo, zajedno ga lizalo. Mislim, sve meni nekako bilo okej. Vjeruj mi, nije mi sa nekom ženom tako bilo ko što mi je s njim. I šta ste se dogovorili? Sutra u 7. Brzi, znaš ti što on hoće od tebe? Šta? Hoće tvoje tijelo. Može da tijelo, ali dušu ne.